Poštovane dame i gospodo narodni poslanici, nastavljamo rad Šeste sednice Drugog redovnog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 2016. godini. Na osnovu službene evidencije o prisutnosti narodnih poslanika, konstatujem da sednici prisustvuje 89 narodnih poslanika. Radi utvrđivanja broja narodnih poslanika prisutnih u sali, molim narodne poslanike da ubace svoje identifikacione kartice u poslaničke jedinice elektronskog sistema za glasanje. Konstatujem da je primjenom elektronskog sistema za glasanje utvrđeno da je u sali prisutno 88 narodnih poslanika, odnosno da su prisutna najmanje 84 narodna poslanika i da postoje uslovi za rad Narodne skupštine. Da li neko od predsednika, odnosno ovlašćenih predstavnika poslaničkih grupa želi da zatraži obaveštenje ili objašnjenje u skladu sa članom 287 poslanika? Samo trenutak da utvrdimo redosled. Reč ima narodni poslanik Zoran Radojičić. Poštovani predsedavajući, poštovane koleginice i kolege, uvaženi građani Srbije, želim da za ministra odbrane postavim nekoliko pitanja. Da li je istina da je Ministarstvo odbrane u avgustu 2015. godine pripadnicima Vojske Srbije dalo na upotrebu energetske sokove iz kruševačkog rubina, kojima je u junu te godine istekao rok upotrebe i da su pritom uveravani da su sokovi bezbedni za upotrebu? Naime, Vojska Srbije je tokom jula i avgusta 2014. godine primila od kruševačkog rubina donaciju oko 2000 litara energetskog napitka Zoom, na kome je kao krajnji rok upotrebe stajao 14.6.2014. godine. Uz sokove u jedinice je stigao i akt rubina od 25. juna 2014. godine, u kome stoji da su sokovi bezbedni za upotrebu i ako im je istekao rok upotrebe. Sve se potvrđuje aktom Uprave za logistiku Generalštaba interni broj 4690-84 od 26.6.2014. godine. Pitanje broj 2. Da li je istina da je Ministarstvo odbrane u jednoj kasarni u Pančevu platilo rekonstrukciju strelišta 352.000 evra, koje je odmah nakon izvršene rekonstrukcije proglašeno nebezbednim za korišćenje i stavljeno van upotrebe? Naime, u avgustu 2014. vršeni su radovi na rekonstrukciji i modernizaciji strelišta u kasarni Rastko Nemanjić u Pančevu, tu je sedište specijalne brigade, kao što znamo. Narušilac je bio Vojno-građevinski centar Beograd. Radovi su koštali 43.319.500 dinara. Naredbom komande specijalne brigade broj 622-1 od 19. januara 2016. godine zabranjeno je izvođenje svih vrsta gađanja na ovom strelištu jer je isto nebezbedno. Pitanje broj 3. Da li je tačno da je firma koja je izvodila radove na strelištu usput brigadnom generalu Veličkoviću, komandantu specijalne brigade, napravila vikendicu koja je koštala oko 30.000 evra u Deliblatskoj peščari, Deliblatsko jezero, opština Pančevo, odnosno da je preduzeće Zelenilo iz Pančeva uredilo dvorište? Reč je dakle o firmi Morava d.o.o. Kruševac. Građevinsko preduzeće Morava in d.o.o. Kruševac. Pitanje broj 4. Da li je istina da je Vojska Srbije od Jumka kupila 6.000 kompleta neispravnih uniformi i koliko je to plaćeno? Nadležni organi zaduženi za razvoj i odbrambene tehnologije u Ministarstvu odbrane, na čelu sa generalom Zrnić Bojanom, pokrenuli su i realizovali preko preduzeća Jumko iz Vranja nabavku 6.000 kompleta uniforme M10. Ista je proizvedena u ovoj količini, plaćena i isporučena vojsci, ali kao netolerantna. Ovaj termin ne poznaje ni jedno vojno pravilo o stavljanju upotrebu, o korišćenju i rashodovanju uniforme Vojske Srbije, ali ona ipak kupljena, plaćena po punoj ceni, kao da je ispravna i data je na upotrebu, ali ne onima kojima je potrebna i namenjena. Ovi kompleti uniforme dati su na upotrebu samo centrima za obuku i to vojnicima na služenju vojnog roka, kako bi se što pre potrošili. Dok je sa druge strane, dakle, profesionalci i vojnici starešine ponekad nose uniforme koje je odavno trebalo zameniti. Postavlja se pitanje ko je za navedeno odgovoran, šta je radila vojna kontrola kvaliteta i ko je dozvolio da se uopšte proizvede, a kasnije plati 6.000 kompleta takve uniforme. Zašto proizvodnja nije zaustavljena na prvih 50 ili 100 kompleta, ako takva uniforma nije zadovoljavala potrebne standarde? Ovo se inače često dešava kad je reč o određenim proizvodima koji se nabavljaju za Vojsku Srbije, ali to je opet posledica činjenice da smo ukinuli formacijska mesta takozvanih vojnih kontrolora. Pa oni koji sada rade kontrolu, dakle ovaj složen, inače odgovoran posao,
obavljaju uz svoj redovan posao, tako da se postupak vojne kontrole kvaliteta zbog nedostatka vremena sprovodi samo fiktivno, često puta. Rezultat je iz ovoga vidljiv. Pitanje broj 5. Da li je tačno da je Vojska Srbije u prva tri meseca 2015. godine zbog nemara ili sa namerom da se određenim firmama koje vrše distribuciju električne energije pribavi materijalna korist, plaćala električnu energiju po tadašnjem kursu negde u protivvrednosti oko 60 evra, umesto redovnu cenu od 5.155 dinara za megavat čas. Naime, Uprava za opštu logistiku sektora za materijalne resurse Ministarstva odbrane nakon potpisivanja privremenog plana nabavki za 2015. godinu u drugoj polovini januara meseca 2015. godine uputila je Upravi za snabdevanje sektora za materijalne resurse Ministarstva odbrane zahtev da se nabavi električna energija. Međutim, odgovoreno i to je trebalo da se zaključi do 1.4.2015. ali je neko iz Ministarstva odbrane rekao da do tada u periodu od tri meseca nije moguće sprovesti postupak koji prethodi zaključenju ovog sporazuma, dakle postupak javne nabavke, pribavljanje svih saglasnosti i tako dalje. Zato su morali dakle, da pređu na član dakle, 192. Privodite kraju, kolega Radovićić. Morali su da pređu da se sa rezervnim snabdevačem, poslovnim društvom EPS snabdevanje, dakle, zaključi ugovor koji bio daleko nepovoljniji od ovoga. Hvala vam. Hvaljem. Reč ima narodni poslanik Marko Đurišić. Hvala, predsedavajući. Postavio bih pitanje predsedniku vlade Republike Srbije. Naime, pre dva dana na konferenciji za štampu, koja je bila prenošena na četiri nacionalna televizija i još nekoliko lokalnih. Predsednik vlade je mene, koleginicu Aleksandru Jerkov, Vuka Jeremića i Sašu Jankovića optužio da smo a priori protiv države i svog naroda. U skladu sa poslovnikom tražim informaciju od predsednika vlade na osnovu čega, odnosno da dokaže svoju tvrdnju da je u bilo kom činu i mom delovanju političkom u poslednjih 26 godina bilo čega što je protiv države i naroda. Takva informacija mi je potrebna da bi mogao da nastavim sa radom kao narodni poslanik, imajući u vidu da na početku ovog mandata sam položio zakletvu da ću svoju funkciju obavljati u skladu sa Ustavom i u korist svih građana Republike Srbije. Ukoliko ne može, a ja znam da ne može da nađe ni jedan jedini čin, niti izjavu kojom bi dokazao da sam radio protiv države i naroda, to će samo značiti da predsednik vlade nije a priori lažov, nego da je dokazani lažov. Ja ga pozivam, ukoliko je njegova izjava bila deo političke kampanje, da onda pokaže da nije i najveća kukavica, politička kukavica u Republici Srbiji i da u bilo koje vreme, na bilo kom mediju, elektronskom, s obzirom da kontroliše danas sve medije u Republici Srbiji, organizuje TV duel sa mnom ili sa bilo kim od nas četvoro koje je prozvao izdajnicima i ljudima koji rade protiv svoje države i svog naroda, i da posle pet godina tu sučelimo stavove i vidimo čije delovanje je korisno, a čije manje korisno za građane Republike Srbije. Vezano sa ovim, postavio bih pitanje i ministru unutrašnjih poslova i ministru zdravlja. Da li je moja bezbednost danas ugrožena posle ovakve izjave, imajući u vidu da je u nekim prošlim vremenima Aleksandar Vučić, kada je optuživao ljude za slične stvari, ti ljudi su bili ubijeni. I da li ja sada, posle ovakvog javnog poziva, upućenog pred milionskim gledalištem građana Srbije, imam razloga da brinem za svoju bezbednost? Ja vas molim, gospodine predsedavajući, da u skladu sa poslovnikom koji nalaže da se odgovor na pitanje postavljen funkcioneru na ovaj način dostavi poslaniku u roku od 15 dana, da se pobrinete da ova pitanja dobiju odgovor, kako ne bi ostalo da sam optužen ja i ovo troje ljudi zajedno sa mnom, da smo izdajnici
koji rade protiv svog naroda i svoje države. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Enis Imamović. Hvala, uvaženi predsedavajući. Pre nekoliko dana desilo se nešto na što smo mi, predstavnici Bošnjaka, ali i drugih nacionalnih manjina, upozoravali da može da bude problem u procesu naše evropske integracije i da može da bude prepreka našoj zemlji na njenom putu ka Evropskoj uniji. Srbiji je blokirano otvaranje poglavlja zbog kritika na obrazovanje nacionalnih manjina. Zato svoje pitanje danas postavljam predsjedniku vlade Aleksandru Vučiću i ono se tiče odgovornosti. Ko je odgovoran za propuste u pripremi pregovaračkih poglavlja i ko će snositi posljedice? Nismo mi zbog Hrvatske krenuli u ovaj proces evropskih integracija, niti smo u njemu zacrtali sebi cilj da zadovoljimo želje Hrvatske ili neke druge članice Evropske unije. U ovaj proces smo krenuli zbog sebe, zato što nam je želja da svoju zemlju modernizujemo i da svoju zemlju učinimo boljim mestom za život njenih građana, svih njenih građana, uključujući i pripadnike nacionalnih manjina. Nije odgovorno uvijek i za sve tražiti krivce u drugima i optuživati druge da su oni krivi za ono što se nama dešava. Ako je tačno ono što premijer govori, pa mi smo potpuno spremni da uđemo u Evropsku uniju. Ne postoji ništa što mi treba da mijenjamo, samo treba Evropska unija da potvrdi da je stanje u našoj zemlji sjajno. Međutim, radi istine, oblast individualnih i kolektivnih prava pripadnika nacionalnih manjina se reguliše danas kroz tri osnovna zakona koja se tiču ove materije, pri čemu je ovaj zadnje izmene zakona o pravama i slobodama nacionalnih manjina jedna katastrofa koja je unela u pometnju u čitavu ovu materiju. Prava nacionalnih manjina, kao što i pravo na obrazovanje, se još dodatno uređuju kroz 20 drugih različitih zakona, od kojih su svi kontradiktorni jedni sa drugima. Tako da ono pravo koje jedan zakon omogućava, već drugi zakon osporava, i tako se prava pripadnicima nacionalnih manjina vrte u krug. Nije Hrvatska pronašla toplu vodu kada je kritikovala Srbiju zbog odnosa prema nacionalnim manjinama. Mi smo nebrojano puta ukazivali na to da imamo loše iskustva kada je u pitanju rad na akcionim planovima za pregovaračka poglavlja koja se tiču manjina i odnos vlade, pregovaračkog tima i radnih grupa za izradu akcionih planova, koji i dalje ignorišu sve one zahteve koje iznose legitimni predstavnici Bošnjaka. Što se Bošnjaka u Srbiji tiče, dugačka je lista obaveza koje je ova država odbila da preuzme u procesu evropske integracije, počev od rješavanja masovnih otmica, ubistava i drugih zločina počinjenih nad Bošnjacima u Sandžaku 90. godina, protjerivanja, granatiranja bošnjačkih sela, preko zastupljenosti Bošnjaka u policiji, sudstvu, tužilaštvu i drugim državnim organima sa javnim ovlašćenjima danas, pa i obrazovanja, informisanja i ravnopravne upotrebe jezika i pisma. Specifičan položaj Bošnjaka je u tome što danas Bošnjaci nemaju neku nacionalnu državu koja će u Evropskoj uniji postaviti pitanje položaja Bošnjaka u Srbiji ili to rešavati na nivou članice Evropske unije ili na bilateralnom nivou sa Srbijom. Odgovornost za položaj Bošnjaka u procesu evropskih integracija je kako na Srbiji, tako i na Evropskoj uniji. Naš pristup je da probleme rešavamo unutar institucija sistema Republike Srbije. U to ubrajamo i parlament. Ali međutim, statistika nam govori da ti naši pokušaji ne daju nekakve prevelike rezultate. Podsjetiću premijera da smo i prilikom formiranja ove vlade od njega tražili da zajedno pristupimo reviziji akcionog plana za manjine i pozvali ga da zajedno radimo na tome. Vlada i premijer su, kao što vidite, i do danas ignorisali taj poziv i pruženu ruku da radimo zajedno na tom pitanju. Od premijera nismo čuli ništa konkretno o tome šta je Srbija učinila po pitanju koje je bilo predmet kritike. Slušali smo o Hrvatskoj, o njenom ponašanju,
o tome kakvo je stanje u Hrvatskoj, međutim, što se tiče evropskih integracija, nas ne treba da zanima šta se dešava u Hrvatskoj, treba da nas zanima šta se dešava u našoj zemlji. I zato postavljamo pitanje kraju, odgovornosti, ko je odgovoran za propuste u pripremi pregovaračkih poglavlja. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Radoslav Milojičić. Hvala, gospodine predsedavajući. Zaista vi, Srpske napredne stranke, koliko grešaka napravite da čovek ne zna šta da pita ovde. Pitam, pod broj 1, ministarku državne uprave i lokalne samouprave. Imamo jednu opštinu na zapadu naše zemlje, to je Bajina Bašta. U toj opštini, u Bajinoj Bašti, lokalni parlament se nije sastao 127 dana. Sednica parlamenta nije održana 127 dana. Da li ste vi mislili da će neko na to ostati imun, da niko neće postaviti to pitanje? Odbornici Demokratske stranke su zahtevali zarad građana Bajine Bašte da se održi sednica lokalnog parlamenta, što vladajuća većina, naravno predvođena bahatom Srpskom naprednom strankom, nije ispunila. Znamo da zakonom o lokalnoj samoupravi je predviđeno da kada lokalni parlament ne zaseda posle 90 dana, idu ili privremene mere ili idu izbori, ali ne privremene mere kao kada ste u Mladenovcu smenjivali Dejana Čokića pa ste 9 meseci držali privremene mere protivzakonito takođe. Pa postavljam pitanje ministarki da li će se raspustiti lokalni parlament, to je opština Bajina Bašta, i da li će se tamo održati izbori kao što je u skladu sa propisima Republike Srbije i sa zakonom o lokalnoj samoupravi, ili ćete vi, Srpske napredne stranke, po ko zna koji put pokazati da ne poštujete vladavinu prava i vladavinu institucija, već poštujete vladavinu Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke, što je katastrofa. Drugo pitanje postavljam u ime 880 obespravljenih i poniženih radnika IMT-a, takođe poniženih od strane Srpske napredne stranke, koji su već 2 godine u stečaju. Postavljam pitanje u ime 880 radnika IMT-a, zašto im premijer Aleksandar Vučić nije odgovorio već na 3. dopis? Poslednji dopis mu je poslat 2. avgusta 2016. godine. Zašto radnici IMT-a, njih 880, nisu zaslužili od premijera Aleksandra Vučića i od Srpske napredne bahate stranke odgovor? Šta je sa obećanjima i šta je sa tim radnicima? Da bi stvar bila gora, dokaz o vašem kriminalu i korupciji Srpske napredne stranke je dokaz da želite da ugasite ovu fabriku, da ostavite još 880 ljudi bez egzistencije, bez posla, da biste nekom vašem tajkunu poput Zvonka Veselinovića ili nekom drugom tajkunu prodali fabriku i prodali to zemljište. Imamo dopis ovde fabrike Tafe iz Indije, koja pravi godišnje 4000 traktora, koja želela da bude strateški partner IMT-u. Čak imamo i taj dopis. Niko iz Vlade Republike Srbije, ni nadležan ministar, se nije odazvao na ovo. Znači, želite da ugasite IMT, ne želite čak ni strateškog partnera, to je fabrika Tafe iz Indije. Njihova predsednica kompanije je dolazila u Srbiju. I pogledajte čuda, niko iz Vlade Republike Srbije koja vapi s investicijama nije želeo ni da primi tu osobu. Zato imam 880 ljudi bez posla. Molim vas da mi obezbedite da ovde govorim, da mi gospodin šarmantni Martinović ne dobacuje. Radnici IMT-a su sa profesorom doktorom Draganom Markovićem čak uradili na Mašinskom fakultetu i projekat za stavljanje u funkciju IMT-a i da opet budu gigant kao što su bili. Ta fabrika je napravila 800.000 traktora, a trenutno samo u Srbiji ima preko 150.000 traktora koji su u funkciji. I ti ljudi, poljoprivrednici, nemaju gde da naruče delove već u IMT-u koji vi, Srpske napredne stranke, gasite. Sledeće pitanje postavljam predsednici parlamenta i predsedniku Srbije. Zašto su kandidati za sudije Ustavnog suda članovi Srpske napredne stranke? Da li je to dozvoljeno? Zašto je Tijana Šurlan na listi odbornika Srpske napredne stranke na Vračaru? Zašto je Snežana Marković oslobodila vaše političare u aferi ATP Vojvodina?
zašto je Dragana Kolarić supruga člana glavnog odbora Srpske napredne stranke? Je li to nezavisno sudstvo o kojem vi govorite? Jesu li to nezavisne sudije koje su nezavisne ili su to sudije iz glavnog odbora Srpske napredne stranke? Hvala. Reč ima narodni poslanik Marijan Rističević. Zahvaljujem. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani predsedavajući, ovaj metež ćete da... Ovu gimnastičku vežbicu mi nemojte računati u vreme. Gospodine predsedavajući, gospoda iz stranke bivšeg režima me permanentno ometaju. Vidi kako gimnastičari brzo trče, ko da se devize dele napolje. Ali nema više, neće ih narod. Tako su trčali na evriće i dolariće. Dame i gospodo narodni poslanici, ja koji sam radio u IMT-u kad je pravio 50.000 traktora, mogao bih da odgovorim na pitanje kako je stranka bivšeg režima uništila fabriku traktora i kako je dug premašio nekoliko desetina puta kapital u IMT-u. Ja bih mogao da odgovorim kako su fabričko zemljište pretvarali u građevinsko zemljište i kako su manipulisali. Ali nisam ja dužan da dajem odgovor, nek daje vlada. Moje pitanje vladi je sledeće. Da mi dostavi podatke koliko je politička karijera Vuka Jeremića u Ujedinjenim nacijama koštala ovu zemlju. Koliko smo mi ta kao narod i država platili. Dakle, ja želim da znam tačno koliko je potrošeno novca u evro, to dugujemo našem narodu. Takođe, dugujemo da i saopštimo i pojedinačne troškove. Da li je tačno da je njegova plata bila 10.000 dolara? Da li je tačno da je njegov skromni stan u Njujorku koštao 15.000 evra? Da li je tačno da je vozač imao platu 6.000 dolara? Ako sam rekao evra, izvinjavam se. Dakle, da li je tačno da je imao platu 10.000 dolara? Da li je tačno da je stan koštao 15.000? To je njegovo skromno nameštenje. Da li je tačno da je vozač imao platu 6.000 dolara? Da li je tačno da je plaćeno preseljenje 112.000 evra? Da li je tačno da je papir i fotokopir koštao između 250 i 300.000 evra? Da li je tačno da je papir i kancelarijski materijal koštao oko 300.000 evra? Dakle, to su narodne pare i kako kaže stranka bivšeg režima, mi dugujemo našem narodu da damo tačne odgovore, jer ja poštujem i cenim što je tamo emitovan Marš na Drinu, ali se na kraju ispostavilo da to u boj krenite junaci, otprilike ide u kabinet krenite junaci i s tim pre mi dugujemo našim građanima da im kažemo tačne troškove koliko je to sve koštalo državu Srbiju i njene građane. Takođe, povodom događaja gde se zaštitnik građana pretvorio zaštićenika, pitam Skupštinu, vladu, u skladu sa njihovim ovlašćenjima, šta će preduzeti povodom političkog divljanja zaštitnika građana koji se pretvorio u zaštićenika, Saše Jankovića, koji očigledno juri političku karijeru, pa ne znam šta ćemo mi raditi ako nam se zaštitnik građana odmetu u političku šumu, šta ćemo onda mi da radimo ovde, ako se on bavi politikom, ono, ajde mi da se zamenimo sa njegovom platom, pa da mi štitimo građane pred organima uprave, što bi bio njegov zadatak. Šta će organi vlade i Skupština s tim u vezi što je prekršio zakon o zaštitniku građana član 10a i ne da daje političke izjave, već emituje političke bajke, tomove i tako dalje, šta ćemo mi kao Skupština preduzeti povodom toga i šta će vlada uraditi da se iskontroliše finansijsko poslovanje i njega i onog drugog koji se zove poverenik i koji ja sad rizikujem, sad ću me neku prijavu da napiše. Poverenik je postao politički zaverenik. Dakle, sve se kreće od 2012. 13. i gospoda poslanici s tog saziva znaju da ja nisam teo da glasam za njihove izveštaje. Iz prostog razloga, a neko mora da mi govori da li je tačno da su poverenik, odnosno zaverenik, zaštitnik i zaštićenik dobili od britanske ambasade 80.000 funti. General Simović nas je prodao za 200.000 funti, a ja pitam da li su za neki projekat pomenuta dvojica dobila, odnosno poverenik i zaštitnik, dobili 80.000 funti, što je nešto preko 100.000 evra, i da od tog trenutka datira
njihov nesporazum sa vladom. Od tog trenutka se oni okreću i daju političke izjave i s tim u vezi ja pitam Skupštinu šta će preduzeti povodom političkih izjava pomenutog dvojca, od kojih je jedan bio ministar, potpredsednik Skupštine, poslanik, član tri partije, glumi neku nezavisnost. Ja sam za njega super nezavisan. S tim u vezi, šta će Skupština preduzeti povodom davanja političkih izjava i šta će vlada uraditi da prekontroliše ovu moju tvrdnju da su dobili 80.000 funti ili 100.000 evra od britanske ambasade i od tada datira njihove političke izjave. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Nenad Božić. Hvala. U Kragujevcu postoji firma koja se zove Zastava Impro i koja je do skoro zapošljavala negde preko 300 zaposlenih, od toga su 145 zaposlenih bili invalidi rada. Firma je inače osnovana 2011. godine i osnovana je s namerom da se invalidi rada iz bivše Zastava grupe, znači svih tih firmi, sakupe na jednom mestu i da se u jednoj firmi organizuje rad za njih. Firma se inače bavi proizvodnjom autoprikolica i još neke druge metalne galanterije i pre dva meseca je njena imovina u najvećoj meri, znači, a to su oprema i mašine, pošto ona nema nekretnine, je prodata njihovom partneru do sadašnjem, francuskoj kompaniji Trigano, koja je inače od tih 300 radnika preuzela negde oko 160 radnika. Kako za ove ostale radnike, praktično, pošto firma više nema sredstva za proizvodnju i nema što da radi, oni su postali praktično tehnološki višak. Tako da su zaposleni, pored toga što su ti radnici koji više nisu mogli da nastave da rade u toj novoj francuskoj firmi, njima su ostale neisplaćene neke zarade. I oni su još pre dva meseca stupili na štrajk glađu, koji su trenutno prekinuli kao štrajk glađu, ali su nastavili kao protest, gde su 28 invalida rada u protestu, i od kojih su većina su teži invalidi i lošeg su zdravstvenog stanja i pored znači isplate zaostalih zarada i povezivanja radnog staža traže da im se da adekvatni socijalni program nekim prevremenim penzionisanjem ili na drugi način reši status. Pisali su pored nadležnih ministarstava i premijeru Srbije. Pitanje za vladu Srbije. Zašto vlada ignoriše invalide rada Zastave Impre koji su lošeg zdravstvenog stanja, a pogrešnom tehnološkim viškom? Zašto je ostavila stotine hiljada zaposlenih u društvenim preduzećima bez zaostalih zarada i povezanog radnog straža? Druga tema, znači, utvrdili smo da se mnogim pravnim licima, to su preduzeća koji su uglavnom izvoznici, nije izvršen povraćaj PDV-a za mesece avgust i septembar. Rok za povraćaj PDV-a za mesec avgust je bio 1. novembar, a za mesec septembar je bio 1. decembar. Preduzeća su dobili informaciju iz poreske uprave da nema dovoljno novca za povraćaj svim firmama odjednom. Pitanje za Ministarstvo finansija i poresku upravu. Kako je moguće da u uslovima suficita budžeta, kako je to poslanicima i građanima kazao ministar finansija, nema novca za povraćaj sredstava? Ove firme su već platile PDV u budžet i kako je moguće da moraju da čekaju na povraćaj? Šta ste uradili s parama koje su uplatili? Ovaj problem imaju mnoga druga preduzeća u Srbiji jer povraćaj PDV-a kasni svima. Kojim aktom Ministarstva finansija ili poreske uprave su utvrđeni kriterijumi za redosled povraćaja PDV-a u slučaju nedostatka novca za isplatu svim pravnim licima koja čekaju povraćaj? Zašto akti sa kriterijume za povraćaj nisu javno dostupni? Građani sela Brzan u opštini Batočina su nam javili da njihove parcele pored reke Morave su zauzete prirodnim izmenom toka reke. Kako nisu u mogućnosti da raspolažu svojim parcelama, uredno im stižu rešenja za poreza za imovinu. Zakon o javnoj svojini član 9 glasi: vode, vodotoci, njihovi izvori, mineralni resursi, resursi podzemnih voda, geotermalni i drugi geološki resursi, rezerve mineralnih sirovina i druga dobra koje su posebnim zakonom određena kao prirodna bogatstva u svojini su Republike Srbije. Zakon o vodama član 12 stav 1 koji inače nije promenjen ovom novom izmenom, Republika Srbija ima pravo preče kupovine vodnog zemljišta. Prema zakonu vlasnici parcela koje su postale vodno zemljište jer ih je zauzela reka Morava, koje su u svojini, a koje u svojini Republike Srbije, moraju prvo ponuditi svoje parcele Republici Srbiji, koja ima pravo preče kupovine.
Goran Milanović iz sela Brzan je uputio ponudu za prodaju svoje parcele Ministarstvu poljoprivrede i zaštite životne sredine, nije još uvek dobio zvaničan odgovor. Znači, građani ne mogu da raspolažu svojom imovinom, jer je koristi država bez ikakve naknade, a pritom im naplaćuje i porez na imovinu. Pitanje za Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine. Kojim aktom Ministarstva finansije ili poreske uprave su utvrđeni kriterijumi... Kada će Ministarstvo poljoprivrede odgovoriti na pitanja građana vezana za njihove ponude za otkup zemlje? Hvala. Reč ima narodni poslanik Nemanja Šarović. Dame i gospodo narodni poslanici, pitanje postavljam predsedniku Vlade Republike Srbije Aleksandru Vučiću i pitanje je da li će podržati inicijativu koju je jutros podnela Srpska radikalna stranka. Mi smo podneli predlog za obrazovanje anketnog odbora radi utvrđivanja činjenica u vezi sa ubistvom i političkom pozadinom ubistva Zorana Đinđića. Vi znate da se evo koliko već godina u javnosti konstantno o tome priča, da mnogi politički akteri konstantno govore da postoji određena politička pozadina i potpuno je jasno da ona postoji, ali isto tako je jasno da do sada nije postojala politička volja da se istraži ta politička pozadina. Mi iz Srpske radikalne stranke želimo da se konačno stavi tačka na ovu priču, bez obzira na to što Zoranu Đinđiću je politici koju je vodio, ne mislimo ništa dobro. Smatramo da ova tema ne može biti stavljena ad acta sve do onoga trenutka dok ne budu u potpunosti utvrđene sve činjenice, a jasno je da to do danas nije urađeno. Zbog toga smo zvanično po hitnom postupku podneli predlog za obrazovanje anketnog odbora i naš je predlog da taj anketni odbor čini 5 članova. 5 članova je nešto što bi po našem mišljenju omogućilo da taj anketni odbor bude funkcionalan i da bude u stanju da izvrši svoj zadatak. Ukoliko bismo prihvatili, naš predlog je dakle i to da kažem da najvećih 5 poslaničkih grupa ima svoje predstavnike u tom anketnom odboru i smatramo da ukoliko bi ih bilo više, ako bismo na primer predložili da 14 poslaničkih grupa, koliko ih valjda trenutno ima u Narodnoj skupštini, ima svoje predstavnike, da bi on bio preglomazan, da bi bio predimenzioniran i da bi rad tog odbora bio unapred osuđen na propast. Rok koji smo odredili da anketni odbor izvrši zadatak je 90 dana, 3 meseca. Opet, po našem mišljenju, smatramo da je to optimalan rok, ni prekratak, ni predugačak, sasvim dovoljan da ukoliko ozbiljni ljudi budu ozbiljno radili, da odbor dođe do rezultata. Naš predlog je da dužnost predsednika anketnog odbora vrši poslanik koga predloži najveća opoziciona poslanička stranka, poslanička grupa, a da zamenik predsednika anketnog odbora bude narodni poslanik koga predloži najveća poslanička grupa. Koji su to razlozi? Mi smatramo da je vlast i ova, kao i sve prethodno, imala dovoljno i vremena i sredstava na raspolaganju da utvrdi sve što je želela i da politička volja nije postojala. Ne može vlast kontrolisati sama sebe i ne može režim koji ima na raspolaganju i tužilaštvo i sudove i BIA i sve drugo i nije izvršio taj zadatak, ne možemo ponovo tim istim ljudima poveriti da izvrše taj zadatak ukoliko iskreno želimo da on bude nekada završen. Isključivi zadatak anketnog odbora je da sagleda okolnosti i utvrdi činjenice u vezi sa ubistvom
i političkom pozadinom ubistva Zorana Đinđića. I dalje nismo išli. Ovaj se odbor ne bi bavio ni politikom, ni vladom Zorana Đinđića, ni bilo čime drugom. Ograničen je, dakle, zadatak i u jednoj rečenici. Činjenicama i okolnostima u vezi sa ubistvom i političkom pozadinom ubistva Zorana Đinđića. Pitanje postavljamo Aleksandru Vučiću, jer je on taj koji odlučuje o tome, i potpuno je jasno da bez podrške vladajuće koalicije neće moći biti formiran ovaj odbor. Onaj ko je dobronameran, ja pozivam sve poslaničke grupe da podrže ovaj predlog, onaj ko je dobronameran, ko želi da se konačno utvrdi istina, on će ga podržati, a smatram da oni koji ne podrže formiranje ovog anketnog odbora, prekoračili ste vreme. Nemaju Hvala. Pravo da ikada više Hvala, usta poslaniče, uzmu Zorana Đinđića. To je već zaključak, nije pitanje. Aleksandar Marković, izvolite. Zahvaljujem, gospođo predsedavajuća, dame i gospodo narodni poslanici. Pa pre nego što pređem na poslaničko pitanje koje se odnosi na gradsku opštinu Vračar, napravio bih jedan kratak uvod. A gradska opština Vračar je poznata po tome jer je u okviru opštinskog odbora jedne stranke pokrenuta inicijativa za smenu Saše Radulovića, dakle. I nadam se, zbog falsifikovanja izborne liste inače, i nadam se da će oni uspeti u tome, ali to sad nije tema. Dakle, tema je raspolaganje i upravljanje imovinom gradske opštine Vračar. Pre nekoliko dana je bilo 100 dana nove vlade, odnosno nove opštinske vlasti, na čelu sa profesorom Nedeljkovićem, i održana je konferencija za štampu tim povodom. Na konferenciji za štampu su se čuli frapantni podaci. I ja sada postavljam poslaničko pitanje Ministarstvu unutrašnjih poslova, koji je već upoznat sa delom onoga što se radilo za vreme Demokratske stranke na Vračaru, ali želim da dodatno apelujem, dakle, da se pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova posebno pozabave određenim činjenicama i podacima koje smo mogli da čujemo na toj konferenciji za štampu, a te činjenice i podaci proističu iz revizije. Revizije nekoliko različitih institucija. U pitanju je državna revizorska institucija, u pitanju je budžetska inspekcija, u pitanju je interna revizija, ali u pitanju je i jedna eksterna revizorska kuća. I rezultat te revizije, svi se, dakle, slažu u nečemu, a to je da je imovina ili dobar deo imovine gradske opštine Vračar nestao. Nestali su kvadrati. Kvadrati poslovnog prostora. I to ne mali broj, već 5.354 kvadrata poslovnog prostora je nestalo, isparilo, iščeslo. Nekad je bilo, više je nema. Ja postavljam pitanje ko je odgovoran za to. Ja postavljam pitanje gde su nestali ti kvadrati. Ono što je takođe utvrđeno, utvrđen je veliki dug. O tome smo već pričali na nekom od prošlih sednica. Dakle, 780 miliona dinara duga. Znamo da je veći deo te cifre u zastarenju, znamo da nisu ni pokušali da naprave, znamo da nisu učinili ništa da pokušaju da utuže, da naplate, da se izbore za sredstva koje im pripadaju. Dakle, ono što je simptomatično, simptomatično je, i o tome do sada nismo razgovarali, a to su stanovi. Revizijom je utvrđeno, odnosno proverom dokumentacije, da postoji 70 nepostojećih stanova, odnosno da ne postoji 70 stanova, da se bolje izrazim. Dakle, 70 stanova iz fonda poslovnog prostora Vračar je nestalo, isparilo. Ministarstvo unutrašnjih poslova. Nemojte mi dovacivati, gospođo predsednice, recite mu da mi ne dovacuje. Pa vi znate da je važno da vas ja čujem. Da, zahvaljujem. Dakle, ja sam čula nekoliko puta da ste rekli ministar unutrašnjih poslova. Dakle, od ukupno 421 stana, opština Vračar ne može da koristi trenutno 160 stanova iz različitih razloga, ali 70 stanova je nestalo, dakle, odnosno ne postoji dokumentacija iz koje može da se zaključi šta se desilo sa tim stanovima. Pa ima tu i nekoliko primera nedomaćinskog poslovanja, primera očiglednih zloupotreba, a to je situacija u Smiljanićevoj broj 21 na Vračaru. Dakle, rešenjem nadležnog organa, dakle, od opštinskog komiteta za privredu i finansije opštine Vračar, investitoru Invest Biro ustupljene su nepokretnosti, dakle, građevinsko zemljište i stan
u suterenu na adresi Smiljanićeva 21, ukupno 3,6 ari i stan od 31 kvadrata radi rušenja i izgradnje višespratne stambene zgrade, uz obavezu investitora da izvrši nadoknadu opštini u drugoj nepokretnosti. Da prevedem, opština je dala plac od 3 ara, ne bi li se tu izgradila zgrada, ne bi li posle opština dobila povraćaj, dakle, odnosno naknadu u kvadratima. Zgrada je sagrađena, zgrada je nikla, ali investitor nije izvršio svoju obavezu, odnosno opština nije dobila svoje kvadrate. Kada je došlo do spora, kada je trebalo da se tuži, kada je trebalo sudskim putem da se opština izbori za ono što je pripada, a to je vrednost od preko 63 miliona dinara, opština nije preduzela sve odgovarajuće korake, nije imala 100.000 dinara da plati taksu za održavanje dopunskog ročišta. Samim tim postupak nije vođen i opština je izgubila 63 miliona dinara, ili prevedeno u kvadratima koliko je to već. Dakle, to je očigledan dokaz do koje mere je išao lopovluk na ovoj opštini koju je vodila, ponavljam, zbog građana Srbije, Demokratska stranka punih 20 godina. Dakle, zahvaljujem. Zahvaljujem. Kako više niko nije prijavljen za traženje obaveštenja po članu 287, nastavljamo sa radom. Obaveštavam vas da je jedino poslanik Nedan Konstantinović prijavio da neće biti prisutan na ovoj sednici. Današnjoj sednici prisustvuje ministar poljoprivrede i zaštite životne sredine Branislav Nedimović zajedno sa njegovim saradnicima. Primili ste amandmane koje su na predlog zakona podneli narodni poslanici kao Odbor za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu. Primili ste izveštaje Odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu i Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo kao mišljenje Vlade o podnetim amandmanima. Pošto je Narodna skupština obavila načelni pretres, saglasno članu 157 stav 3 Poslovnika, otvaram pretres predloga zakona u pojedinostima. Na član 3, amandman je podneo poslanik Zoran Živković. Izvolite. Želite? Po ovom amandmanu? Ne. Na član 3, amandman su zajedno podneli Nenad Čanak, Goran Čabradi, Marinika Tepić, Nada Lazić i Olena Papuga. Da li neko želi reč? Ne. Na član 3, amandman su zajedno podneli poslanici Goran Ješić, Gordana Čomić, Goran Ćirić, Aleksandra Jerko, Balša Božić, Maja Videnović, Nataša Vučković, Tomislav Žigmanov, Vesna Marjanović, Dušan Petrović i Veroljub Stevanović. Da li neko želi reč po ovom amandmanu? Ne, hvala. Na član 4 amandman su zajedno podneli poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Goran Bogdanović, Nenad Konstantinović i Zdravko Stanković. Da li neko želi reč? Ne. Na član 4 amandman su zajedno podneli poslanici Nenad Čanak, Goran Čabrdi, Marinika Tepić, Nada Lazić i Olena Papuga. Neko želi reč? Na član 4 amandman su zajedno podneli Dejan Šulkić, Milan Lapčić i Gorica Gajić. Da li neko želi reč? Dejan Šulkić. Da. Zahvaljujem. Dakle, predloženim amandmanom želimo da se definišu rokovi za preduzimanje radnji iz nadležnosti ministra po pitanju sprovođenja IPARD programa. Podržavamo sprovođenje ovog programa, ali smatramo generalno da u predlogu izmene i dopune ovog zakona i više amandmana sam podneo u tom pravcu. Dakle, daću jedno generalno obrazloženje. Nisu definisani rokovi za preduzimanje ovih radnji. Ja sam u odgovoru, odnosno obrazloženju kojim je odbijan amandman navedeno da to sada već definisano nekom metodologijom, međutim, niti u zakonu, niti u načelnoj raspravi nije se govorilo o ovim rokovima, prosto smatramo da je to važno. Kada govorimo o rokovima za sprovođenje ovog programa, naslućujemo da će rokovi za ispunjavanje uslova od strane korisnika tih sredstava veoma precizno i restriktivno biti definisani, dok s druge strane čuli smo u načelnoj raspravi od ministra da će u aprilu mesecu biti pripremljeni konkursi, da možemo da očekujemo krajem ove godine, odnosno negde na jesen, da možemo da očekujemo neke konkurse. Tako da smatram da ovi rokovi treba da budu definisani, dakle, za sve
nadležnosti koje su date ministru izmenama i dopunama ovog zakona, da treba da budu definisani rokovi u kojima će ministar postupati, odnosno praktično sprovoditi zakon koji će biti usvojen na ovoj sednici. O značaju IPAR programa neću govoriti, generalno smo zainteresovani da se i načelo javnosti rada ispoštuje u potpunosti. Hoćete trošiti 5 minuta? Kasnije, da, hvala. Hvala. Miroslav Aleksić. Zahvaljujem, pa mi smo podneli amandman koji se odnosi na rokove vezano za sprovođenje konkursa za IPAR program. Dakle, prosto smatramo da je nedopustivo da ovoliko dugo traju procedure, da je 9 meseci predviđen rok od pokretanja postupka za davanje odgovora. Sa druge strane, u roku od 6 meseci se odgovara na zahtev. Smatramo da pre svega ovaj prvi rok od 9 meseci, s obzirom da je ovaj drugi negde definisan i IPAR programom, ovaj prvi rok bi trebalo da bude kraći s obzirom na činjenicu da mi već dosta kasnimo sa IPAR programom. O tome smo govorili u načelnoj raspravi. Mi moramo da učinimo sve, da osposobimo administraciju, da u mnogo kraćem roku zapravo odgovara na zahteve poljoprivrednika. Prema tome, to je nešto što se mora ovde promeniti, jer smo mi izgubili vreme, nismo bili efikasni, nismo se fokusirali na IPAR program usled različitih fluktuacija, izbora, promjena ministara, i logično je da ne možemo očekivati efikasnost vlade, efikasnost ministarstva, i sad smo u situaciji da nemamo taj luksuz da mi možemo reći 9 meseci će nam biti potrebno da obradimo neki zahtev ili ne. Prosto to mora da ide daleko brže, i u tom smislu je i podnet naš amandman sa ciljem da pokušamo da nadomestimo sve ovo propušteno vreme koje smo i propustili u prethodnom periodu. Ja, ministre, se nadam i očekujem da ćete vi biti daleko efikasniji od vaših prethodnika i da će građani, odnosno poljoprivrednici Srbije, moći da očekuju sredstva i podršku iz IPAR programa, barem oni na koji mogu da ispune stroge uslove IPAR programa koji su definisani kriterijumima u samom programu. Zahvaljujem. Reč ima ministar Branislav Nedimović. Izvolite. Poštovani predsedavajući, poštovani poslanici, ja bih samo nekoliko reči u kontekstu ovog amandmana. Prvi deo, prvi govornik o čemu je govorio, postoje metodološka pravila na osnovu koji se utvrđuju odgovorna lica, utvrđuju se rokovi. To je deo podzakonskih akata i deo već našeg pravnog sistema i ne je neophodno u svakom pojedinačnom zakonu propisivati ta pravila. Meni je potpuno jasno razlog zbog kog ste vi ovo uradili. Vi ste želeli da ukažete na važnost rokova, na važnost donosioca odluka, ali ja samo ću zbog konzistentnosti svih propisa koji se donose reći da je mnogo važno što mi imamo u jednom propisu to sve sublimirano i nema potrebe da u svakom aktu posebno definišemo ta pravila. U odnosu na ovaj drugi deo izlaganja, ovaj rok od 9 meseci je predviđen za najsloženije predmete i radili smo u skladu sa iskustvima najboljih praksi u okruženju koji su imali priliku da se susreću sa ovom vrstom projekata. Imamo čak pojedinačne zemlje koje imaju duže vremenske rokove. Naravno, ovde se radi o maksimalnom roku, svi jednostavniji predmeti će biti u mnogo kraćem roku, čak od roku od nekoliko dana ili nekoliko nedelja. Ovaj drugi rok koji je vezan za donošenje rešenja odobravanja isplate, utvrđanje posebnim sektorskim sporazumom, i tu nismo imali prostora za bilo kakva drugačija definisanja. Ono što želim da kažem, to je da sve odluke koje će biti kroz ove procedure definisane, mi ćemo u sledećoj godini, 2017. i naše nacionalne sredstva koje trošimo prilagoditi procedurama i već trenirati do trenutka kad raspišemo prvi poziv. Privodite tamo u trećem kvartalu sledećeg godine. Izvinjavam se. Zahvaljujem. Nemate pravo na repliku, gospodine Aleksić. Odlično vas je protumačio. Da li još neko želi reč po ovom amandmanu? Od vremena ovlašćeno. Izvolite. Zahvaljujem. Uvažavam
ovo što ste rekli, gospodine ministre, ali ja imam problem što piše u roku od, a ne u roku do. Ako bi bilo u roku do, onda bih ja prihvatio to da ti složeni predmeti zaista zahtevaju određeno vreme, a da možemo i pre toga. Dakle, ovde ova odredba u ovom članu zakona vas praktično štiti da vi možete sve, na sve zahteve da odgovarate u roku od 9 meseci. Takođe, ja moram, koristit ću vreme ovlašćenog, da vam pomenem i ovo što je definisano u članu 4, zapravo gde vi kao ministar bliže propisujete lica. Ono što je bila ideja našeg amandmana koji smo podneli jeste da vi donosite pravilnik kojim se bliže propisuju lica. Dakle, smatramo da u članu to nije formulisano baš najsrećnije, jer ispada da ministar sam može da određuje ko je taj ko će imati pravo na sredstva iz IPAR programa ili ne. Jednostavno, smatramo da tu treba samo to drugačije preformulisati i usvojiti pravilnik koji ćete vi doneti i koji će propisati koja su to lica koja imaju pravo da koriste sredstva iz ovog programa. Zahvaljujem. Ministar Branislav Nedimović, pravo na repliku. Zahvaljujem se, samo zbog javnosti. Samo zbog javnosti, kratko ću, izvinjam se na trošenju vremena. Programom IPARD-a koji je usvojen, definisani su kriterijume, definisani su lica koja mogu i način na koji se donosi odobravanje. Nema tu ministra, nigde da ministar bilo kako diskreciono pravo ima u tom pogledu. I što se tiče druge stvari, nemojte imati nikakvu dilemu u pogledu hitnosti, brzine i želje da se što pre uspostave i odobravaju projekte po osnovu IPARD-a. Jedan od razloga zašto smo predložili ovaj zakon jeste da što pre uđemo u ovaj sistem. Gospodine Šaroviću. Dame i gospodo narodni poslanici, gospodine predsedavajući, prekršili ste član 27 koji kaže da se predsednik, odnosno predsedavajući Narodne skupštine stara o primjeni poslovnika. Vi ste dali reč ministru za repliku. Ministar u skladu sa ovim nakaradnim poslovnikom, ali poslovnikom koji ste dužni da poštujete, nema pravo na repliku. U skladu sa poslovnikom, ministar može govoriti o amandmanu jedan puta do dva minuta. I on je to svoje pravo iskoristio. Pravo na repliku imao poslanik, na čiju se diskusiju on osvrnuo i čiju je diskusiju i predložena rešenja kritikovao. Nakon toga ministar nema pravo na repliku. Ne, to što je on rekao kratko ću, to nije opravdanje, ne može ni sekunda. Nije bitno koji je ministar, nije bitno koja je tema. Nema pravo. Tako je definisao poslovnik. Jedan puta dva minuta. I više od toga nema. Prema tome, ja vas pozivam, gospodine Arsiću, ne samo da sad priznate da ste prekršili poslovnik, nego da prekinete tu praksu da ministar može šta mu padne na pamet. Jer to je ovde praksa. Ministri mogu sve. Poslanici imaju znatno manje vremena. Ministar može po svakom amandmanu, poslanici ne mogu. Ministar može ukupno 3 sata, poslanici mogu mnogo manje. Nama uskraćujete i to malo prava, a ministrima dajete ona prava koja nemaju. Očekujem od vas, ne vaše proizvoljno tumačenje, nego da mi pročitate član poslovnika u skladu sa kojim ste dali reč ministru, a ja tvrdim da ne postoji taj član, zato što ne postoji. Pročitao sam poslovnik za razliku od vas. Vi ga vodite po vašem demokratskom osjećaju koji očigledno ne posedujete. Gospodine Šaroviću, ne vodim ja sednicu po svom demokratskom osjećaju, nego po poslovniku. Članom 116 poslovnika kaže: odredbe ovog poslovnika o redu na sednici Narodne skupštine primenjuju se i na druge učesnike na sednici Narodne skupštine. I u pravu ste kad kažete da ministri imaju određena prava pod jednim uslovom, da su predlagači zakona. Da je poslanik, narodni poslanik, predlagač zakona, isto bi imao pravo na 2 minuta po svakom amandmanu, da se javi kad god poželi, imao bi pravo i na repliku.
i nikome nikakva prava nisu ni uvećena ni uskraćena. Da li želite da se Narodna skupština izjasni u danu za glasanje? Ne može dve povrede jedna za drugom, gospodine Šarović. Ja sam vam odgovorio. Nećemo da vodimo polemiku o poslovniku. Ponovo po poslovniku. Pa ne mogu da napravim dve povrede. Ponovo po poslovniku. Ponovo po poslovniku. Gospodine Arsiću, povređeno je dostojanstvo Narodne skupštine. Povređeno je time što mi ne dozvoljavate da se izjasnim o tome da li želim da se Narodna skupština ovome izjasni u danu za glasanje. Kada poslovnik kaže da narodni poslanik ima pravo da se izjasni, to ne znači da mi treba da mašemo, da dobacujemo ili da bilo kojom konkludentnom radnjom vama stavljamo do znanja da li imamo želju da se ovome glasa ili ne. Ja nemam pravo da vodim dalju raspravu, ali imam pravo da se izjasnim. Izjašnjenje podrazumeva da mi date reč i da ja onda kažem, da bi to mogli da čuju i građani u direktnom prenosu, da li želim ili ne želim. I vi ste meni to pravo uskratili. I druga povreda poslovnika, to što kažete, da ministar, da se primenjuju odredbe poslovnika na sve učesnike. Ne, nije tačno. Apsolutno niste u pravu i nije bitno da li je narodni poslanik predlagač ili nije, jer drugi član poslovnika reguliše, a vi ne znate koji je to, evo ja tvrdim sada da ne znate, demantujte me, drugi član poslovnika posebno reguliše učešće ministra u raspravi u pojedinostima. I ne može se primenjivati opšta odredba. Dakle, to jednostavno nije tačno. Primenjuje se, kada kaže primenjuje se i na drugi učesnike. To se misli na odredbe o kažnjavanju, na primjer. Pa da kaznite ministra. Da kaznite bilo koga drugog ko dolazi da vređa narodne poslanike. A vi samo ono što je negativno prema narodnim poslanicima i uvek je negativno tumačenje da imamo manje prava, a kad su ministri u pitanju, uvek je široko tumačenje da mogu sve. Gospodine Šaroviću, svi su čuli da sam vas pitao da li želite da se Skupština u danu za glasanje izjasni o povredi poslovnika koju ste reklamirali. To je vaše viđenje poslovnika. Inače, rad ove sednice regulisan je članom 158 poslovnika, vidite da znam. A vidite da znam, pročitajte član 158. Nema više po poslovniku, pa nećemo da se vodimo diskusiju po poslovniku. Na član 4 amandman je podneo narodni poslanik profesor dr. Milan Ševarlić. Poslovnik. Po poslovniku. Dakle, evo radi javnosti, gospodine Arsiću, šta član 158? E, dobro ste rekli, moje je i namera bila da vas nateram da izgovorite koji je to član poslovnika koji reguliše učešće ministra u delu rasprave u pojedinostima. I evo sad smo to raščistili, svi ste čuli, to je u stenogramu. E sad, naredno pitanje je šta kaže taj član poslovnika. On kaže, predlagač zakona, odnosno ovlašćeni predstavnik predlagača zakona, ima pravo da o svakom amandmanu govori do 2 minuta, s tim da ukupno trajanje pretresa u pojedinostima po ovom osnovu ne može biti duže od 3 časa. Tačka. Ministar jedan puta do 2 minuta, član 158. I dalje nema. Dakle, povredili ste poslovnik time što ste dali reč ministru, a tražim od vas da uvedete red u salu, jer poslanik vladajuće koalicije preteći maše i očigledno vama sugeriše da i u buduće kršite ovaj poslovnik i ne dajete reč poslanicima opozicije koji se javljaju na to da kršenje ukažu. Predstavnicima vladajuće koalicije preporučujem da ukoliko imaju nešto, po poslovniku, neka kažu, Šarović. Evo završavam, neka kažu, imajte političke hrabrosti. Gospodine... To rekao Guzdovan.
Jeste to rekli da smo buzdovani? Jeste to rekli? Izričem vam opomenu, gospodine Šaroviću. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Miladin Ševarlić. Nastavite, kolega. U skladu sa članom 112 određen pauzu od 2 minuta. Dalje sa radnom rečima narodni poslanik. Narodni poslanik Miladin Ševarlić. Ja vas molim da mi isključite vreme, pošto ne mogu da govorim, budući da poslanik Šarović je neposredno pored mene i nikome neće čuti. Izvolite, poslaniče. Gospođo Gojković, dobro je što ste se vratili, jer je gospodin Arsić prekršio više članova Poslovnika. Ovoga puta i zbog toga se sada javljam, prekršen je član 109 i prekršen je član 112. Član 112 određuje kada može predsednik, odnosno pozvao se predsedavajući na taj član i odredio pauzu, a taj član kaže da ako predsednik Narodne skupštine ne može redovnim merama da održi red na sednici, odredit će pauzu dok se ne uspostavi red. Ovde nikakvog nereda nije bilo. Apsolutno nikakvog nereda, osim što je bilo kršenja Poslovnika od strane predsedavajućeg. A to kršenje je kršenje člana 109, koji kaže kada se izriče opomena narodnom poslaniku. Veroljub Arsić je meni izrekao opomenu bez ikakvog razloga, nakon što mi je isključio mikrofon, pa nije ni čuo šta sam rekao, a obavešten je, i to lažno, od poslanika vladajuće koalicije šta sam rekao. I vi da imate i malo obraza, gospodine Arsiću, vi bi to priznali i ne biste nikada dozvolili da reagujete, izričete opomene za nešto što niste čuli. Možete da mu se direktno obraćate, kršite Poslovnik. Nego za nešto što vam drugi kažu. Evo. Ne možete da mu se direktno obraćate. Ja se obraćam njemu kao predsedavajućim neposredno. Ali ne možete, on ne predsedava. Dakle, Veroljub Arsić nije ni čuo šta sam rekao, upitao je šta sam rekao, drugi su mu rekli da sam navodno rekao da su predsedavajući buzdovani, što nije tačno. Rekao sam nešto drugo, izrekao mi opomenu. Šta ste rekli? Rekao sam da ne treba da Poslovnik i predsedavajući budu buzdovani vladajuće koalicije. Eto, pa... To sam rekao. Nije šija nego vrat. Slično. Ne, nije šija nego vrat, nego potpuno drugačije značenje. Dobro, hvala potpuno vam vreme. Potpuno drugačije značenje. Hvala poslaniče, diskutovat ćemo o tome u toku sednice, verujem. Član 116. ključan... Ne, ne možete više. Ne, uzet ću vam vreme svaki put kad budete zloupotrebljavali posla. Ne, ne može. Ne. Sad ću vam ja izreći opomenu zbog ovakvog ponašanja. Nemojte maltretirati Skupštinu. Ne može. Ne dozvoljava mi da završim rečenicu. Htela sam da saslušam šta ste rekli. Rekli ste i onda kažete povreda Poslovnika u pola reči sloga koji sam izgovorila. I sedite. Sedite, neću vam dozvoliti, dok god, uzet ću vam vreme, čitave poslaničke grupe, koliko god budete ustajali, ovo je sada već zloupotreba Poslovnika. Jer nema povrede Poslovnika u toku odgovora predsedavajuće. Znači, sedite, smirite se i ostavite me da vam odgovorim. Koliko vam treba sekundi da sednete i da se ponašate kao i svi ostali poslanici, koji se ponašaju pristojno.
Znači, član 116 koji je izazvao toliki revolt kod vas, govori o tome da se Poslovnik primenjuje i na druge učesnike na sednici Narodne skupštine. Sedite. Znači, ne znate Poslovnik. A njegovo je pravo da vam izrekne opomenu za reč za koju ste izgovorili. Ovde niko nije buzdovan. Da, jeste, duhovito. Da, bila sam prisutna, ne brinite ništa. Znači, idemo dalje da radimo, nemam vremena stvarno ovde, niti ljudi koji žele da se igraju. Tako je. Izvolite, poslaniče, jeste vi imali reč? Ne, koji član? Samo da morate reći koji član je, sve ste već upotrebili. Da, ne čujem vas uopšte. Poslaniče Ševarliću, da li ste vi imali nameru da govorite o amandmanu? Molim vas, prijavite se i daću vam reč. Ne, zloupotrebljavate poslovnik, poceni predsedavajući koji po članu 27 vodi sednicu. Izričem opomenu zbog ovakvog ponašanja. Znači, poslaniče, ne date drugom poslaniku koji ima amandman da diskutuje. I vaše ponašanje je skandalozno na današnjoj sednici. Izričem još jednu opomenu. Sad možete da napustite zasedanje, imate tri opomene. Sa velikim zadovoljstvom, jer ova skupština će biti mesto pristojnih ljudi, ja to garantujem. Znači, nemate reč više, žao mi je. Nemate reč, oduzimam vam pravo na reč. Na član 4 amandman je podneo poslanik profesor dr. Miladin Ševarlić. Da. Loša ste imitacija predsednika vaše partije. Mogu da zamolim poslanika Ševarlića da ipak pritisne dugme da bi mu ja dala mikrofon. Ako ne želite, Bože moj. Da. Poštovana gospođo predsednice, ja želim da govorim, ali mislim da su ovo uslovi koji ne odgovaraju za govor. Pogotovo što se poslanik nalazi... Hvala vam na sugestiji, ako želite imamo par stotina amandmana, ne bih se nagađao. Tako neposredno uz mene, tako da neću moći ništa da kažem. Raspravite to sa poslanikom kome je oduzete reč. Pa nisam ja tu da uvodim red, poštovana predsednice. Hvala vam, poslaniče, ne želite... Dozvolite da govorim. Da, izvolite. Dakle, podneo sam amandman na član 7, stav 3, člana 33, imajući u vidu da su sredstva za podsticaje u poljoprivredi i ruralnom razvoju i pored povećanja o kome smo govorili, relativno skromno povećana u odnosu, recimo, na sredstva koja su bila 2013. godine, kada su izostala 34 milijarde dinara. I zbog toga predlažem da se umesto onih intervalnih grupa koje su navedene u članu 7 stav 3 od 20 miliona do 30 miliona vrši još dodatna klasifikacija na dve intervalne grupe od 40 do 50 miliona i maksimalno do 50 miliona. Na osnovu toga praktično se omogućava relativno veći broj korisnika da koristi ovako relativno skromna sredstva. Hvala vam. Zahvaljujem ja vama. Na član 5. amandman su zajedno podnele poslanice Nena Čana, Goran Čabrad i Marinika Tepić. Izvinjavam se, Nada Lazić i Olena Papuga. Želite reč? Ne, zahvaljujem. Na član 6. amandman sa isprkom podne poslanik Milija Miletić. Da li želite reč, poslaniče? Predsednice, izvinite, niste me... Da li želite reč, poslaniče? Ne mogu, kad vičete svi, ja zaista ne mogu tako da vodim sednicu, jednostavno nisu me naučili za 53 godine života da svi viču i vode sednicu. Želite vi reč? Milija Miletić. Niste mi isključili. Evo, zahvaljujem se. Ja sam podneo amandman na član 6, a vezano za posao sprovođenja IPAR programa, gde smo u okviru tog člana je predviđeno da se određene stvari, rešenja po zahtevu za odobravanje projekta
donosi u roku od 9 meseci, ja sam tu predložio da bude od 6 meseci i po zahtevu za odobravanje isplata sredstva donosi se u roku od 6 meseci, ja sam tu predložio da budu 4 meseca. Razlog je to da bismo ljudima koji žele da koriste IPAR program, da ti ljudi mogu ranije da završe taj posao, da dobiju sredstva i normalno da mogu da funkcionišu da rade. Biće dovoljno vremena, 6 meseci, odnosno 4 meseca za isplatu, jer mislite to da dovoljno i da će to biti baš onako kako treba za naše poljoprivredne proizvođače. Još nešto što sam vezano u tom članu 6 sam ubacio, isto da ukoliko se greškom desi da ljudi dobiju sredstva, pa to ne mogu da opravdaju na pravi način, tu sam podneo zahtev da tim ljudima se sredstva po zahtevu da im da vrate IPARD-u, da vrate za 21 dan, ovde je bilo predloženo 8 dana. Jer mislim da ima veliki broj naših ljudi poljoprivrednih gazdinstva koji su neuki i koji jednostavno ne mogu sami taj deo posla da odrade ukoliko se napravi neka greška. I još nešto sam predložio, a to je vezano za ove kontrolore, da ti ljudi budu sve ovo što je napisao u amandmanu, ali obavezno da budu veterinari. I mi smo se složili na našem odboru i predložili smo još jedan amandman da i veterinarska nauka, da veterinari budu uključeni u sferu da budu kontrolori, jer mislim da će veterinarska služba i ljudi na terenu biti veoma, veoma aktivni i njihova struka, njihova nauka, veterinarska nauka je vrlo bitna za poljoprivredno stočarstvo, za mlekarstvo, što je vrlo bitno u ovaj IPAR program. Nadam se da će u narednom periodu veterinarska struka da bude mnogo više cenjena i još jednom pozivam sve kolege poslanike da podržimo ovaj moj amandman, jer mislim da je dobar. U krajnjem slučaju slažem se i sa vladom i sa nadležnim ministrom, jer je ispravno postupio za neke stvari, ali ovo je bio moj predlog sa namerom da našim poljoprivrednim proizvođačima damo mogućnost da brže konkurišu i da za njih to bude lakše i ubedljivije. Što se tiče veterinara, još jedno pozivam sve ovdje u Skupštinu građane Srbije da se da podrška veterinarskoj struci, veterinarima, jer su to ljudi koji su na terenu, koji rade težak posao i zbog toga moraju biti mnogo više cenjeni, a ne kao što do sad to rađeno, jer je veterina vrlo bitna nauka u našem društvu. Zahvaljujem. Na član 6. amandman su zajedno podneli poslanici poslaničke grupe Liga socijaldemokrata Vojvodine. Želite reč? Da, izvolite. Marina Jevđić. Zahvaljujem predsednice, uvaženi gosti iz Vlade Republike Srbije, koleginice i kolege narodni poslanici. Prvo moram da izrazim veliko nezadovoljstvo zato što ni jedan amandman Lige socijaldemokrata Vojvodine po ovom zakonu nije prihvaćen, pa čak ni ovaj amandman koji se suštinski odnosi na gotovo isto što je i prethodnik primetio, a to je na skraćenje roka za administriranje projektima. Tekući predlog zakona predviđa 9 meseci plus 6, što znači da ćete vi gotovo godinu i po dana ostaviti dodatnog prostora za administriranje podnetim zahtevima za korišćenje sredstava iz IPARD programa, odnosno fonda, što je za nas nedozvoljeno dug period u odnosu i na ovo prvobitno kašnjenje usled blokirajućih faktora za neakreditovanje Uprave za agrarna plaćanja. Rekli ste da u aprilu mesecu očekujete da će se uslovi steći za akreditaciju, da se do kraja godine mogu inicirati prvi zahtevi, što tehnički, ako izvedete prostu računicu, znači decembar mesec plus gotovo godinu i po dana, vi ste već debelo zagazili u 2018. godinu kada ističe rok za povlačenje prve tranše od 15 miliona evra. Koristit ću i vreme poslaničke ovlašćenog. Dodatno želim sada, iako nisam imala takav utisak u utorak kada smo vodili načelnu raspravu, međutim, nekoliko kolega iz vladajuće većine me potaklo da poverujem da su ove slutnje realne, a sada definitivno i sama uviđam da jesu, a to je da je u ova poslednja dva dana od načelne rasprave pa do danas obavljen izuzetno veliki broj razgovora između poslaničke grupe Lige socijaldemokrata Vojvodine i naših banatskih paora, naročito južnobanatskih iz atara mog Pančeva, koji su prateći raspravu i ton kojim su kolege iz vladajuće većine branile
ovaj zakon ili ti napadale ovu suprotnu stranu, zaključili tada za mene neverovatnu stvar, a sada kada sagledam sve apsolutno realnu, a to je da su paori sa kojima smo mi komunicirali izrazili sumnju da se i sama docnja oko akreditacije Uprave za agrarna plaćanja nije dogodila slučajno. Šta više, izrazili su sumnju da je ta docnja sa svesnom namerom dovedena do ovog nivoa, a zapravo iz razloga da bi budući korisnici IPARD programa, odnosno sredstava iz IPARD fonda, bili oni poljoprivrednici koji su zapravo pod kontrolom vladajuće većine, odnosno mreža poljoprivrednika koja će biti apsolutno, kažem, pod kontrolom ljudi koji će i donositi odluke kada je reč o preporukama da se sredstva odobre po njihovim zahtevima. Ili, kako su oni nazvali, ja moram priznati da nisam ranije čula tu šifru, IMT, imal mene tu, kako kažu sada kod nas u Banatu. Tako da, imajući takav odnos prema amandmanima opozicije, a iz izveštaja odbora sam videla da su samo amandmani jednog kolege iz vladajuće većine prihvaćeni, ja apsolutno verujem da su naši paori u pravu. Ja sam ih čak ubeđivala da možda greše. Ne želeći ministra da branim od samog ministra, čak sam imala vrlo solidne utiske u odnosu na komunikaciju sa nama, na raspravu, na odgovaranje narodnim poslanicima. Međutim, kada smo dobili izveštaje resornog odbora i zaključke vlade, oni su mene demantovali i ja sam sada gotovo sigurna da su oni u pravu. Hvala. Zahvaljujem, ministar Nedimović. Zahvaljujem, predsedavajući. Poštovani narodni poslanici, moram ovde nekoliko stvari da istaknem, iako sam ih malo pre izneo u komentarima na prethodne amandmane, a vezani su za ove rokove. Ovaj rok od 9 meseci je maksimalan rok i naravno da će se predmeti rešavati u kraćim vremenskim periodima i nama je cilj uopšte sa predlogom ovog zakona što pre uđemo u IPARD proceduru i da sva sredstva budu na raspolaganju poljoprivrednim proizvođačima i prerađivačima. Ono isto što želim da kažem oko selektivnosti u načinu eventualne dobijanja sredstava, apsolutno transparentan postupak, apsolutno otvoren, IPARD program usvojen, procedura usklađena sa svim pravilima Evropske unije, tako da ove stvari koje se tiču komentara ne bi preterano ni komentari su iz jednog prostog razloga. Nama je ideja da što pre stavimo u funkciju i što veći broj korisnika dobije apsolutno na transparentan način i ako je neko uopšte sumnja u bilo kakvu nameru, mera predlaganja ovog zakona i ulaženja u čitavu proceduru je potpuno jasna i mislim da ne stoje te tvrdnje. Ima još samo jedna stvar oko amandmana. Mi smo se trudili koliko god je bilo moguće da prihvatimo što veći broj amandmana i to ćete vidjeti u zakonima koji slede u toku današnje rasprave koliko smo maksimalno bili korektni prema svima i gde god je postojala bilo kakva mogućnost, izašli smo, odnosno prihvatili smo poslaničke amandmane i mislim da ćemo kod drugih zakona potpuno drugačiju priču čuti od svih koji učestvuju u raspravi. Hvala vam. Hvala. Po amandmanu. Zahvaljujem. Ja sam zaista očekivala da ćete ipak malo više komentarisati i dublje ući u demantovanje onoga što naši paori slute i misle. Mi ovde i ja govorim o ljudima koji žive od pluga, gospodine ministre, ne o ljudima koji žive radeći u ovim klupama koje mi zastupamo ili radeći vaš posao, dakle neko ko živi od te zemlje i naročito vojvođanski paori za koje jako dobro znam da vi jako dobro znate koliko im je njihova zemlja važna. Dakle, nisam očekivala da ćete tek tako olako preći preko onoga što oni slute i očekivala sam da ćete neke mnogo značajnije argumente dati. Naročito kada je reč o transparentnosti na koju ste se pozivali,
Mi smo jednim amandmanom predložili i da se osim objave u službenom glasniku sve informacije, dakle konkursne i sve druge, objavljuju na internet stranici ministarstva, plus da se upute organima lokalne samouprave da ih i oni objave u cilju dodatne transparentnosti kako bi svaki pojedinac zainteresovan na nivou svoje lokalne samouprave mogao da dođe do tih informacija. Vi takođe dobro znate da paori vozeći traktor ili bilo šta od poljoprivrednih mašina ne čitaju službeni glasnik, nego te vredne ruke vrte poljoprivredne mašine da bismo mi imali šta da jedemo. I ne možete očekivati da će oni svakodnevno čitati službeni glasnik. Potpuno je objektivna bila amandmanska ideja naša da se uputi opštinama i gradovima gde žive ti naši paori, da i oni dodatno informišu potencijalne korisnike ovih sredstava. Otuda je još jedan razlog da sumnja bude utemeljenija, odnosno da će se raditi o poljoprivrednicima koji su apsolutno pod kontrolom vladajuće većine, da bi se maksimalna kontrola i nad odobrenim sredstvima do kraja mogla ispratiti. Hvala. Ivana Stojić. Zahvaljujem, predsedavajuća. Evo, prosto osjećam potrebu da ja dam nekoliko argumenata. Prvi put čuje Srpska napredna stranka za tu teoriju IMT. Verovatno je to nešto što je važilo u vaše vreme, imali mene tu, pa to se i vidi. Jer ste od 2009. niste pružali pomoć tim paorima za koje se danas zalažete, već ste pružali pomoć monopolistima, pa ste tako usvajali uredbu o regresiranju mineralnih đubriva, a cilj je bio da se poljoprivrednicima navodno olakša i pomogne uspešno okončanje ovogodišnje, odnosno te setve. Ono što je tadašnja vlada uradila jeste upravo da je tadašnje paore za koje se danas tako svesrdno zalaže primorala da od određenih svojih partnera uzima mineralna đubriva i sve ono ostalo što ih je obavezivala ova uredba. Ono što mi je takođe žao jeste da se mnogo toga obećavalo, paorima se nije pomagalo, danas kada zaista postoje konkretni razlozi i konkretni načini da se poljoprivreda stavi u službu i naše države, a pre svega da se pokrene i da se pomogne našim poljoprivrednicima da mogu da žive od svoje delatnosti. Žao mi je što su ovako loši komentari, jer i sigurna sam da i poljoprivrednici vide, možda ne svi, ali verujem da će njihovo strpljenje i da će strpljenjem ukazati nam poverenje i da će videti da su naše namere bile zaista dobre. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Marijan Rističević. Zahvaljujem. Dame i gospodo narodni poslanici, kao neko ko živi u Vojvodini 58 godina, kao neko koga permanentno ometaju, samo da izađu ovi sportisti. Dakle, nisam razumeo da stranka o IMT-u govori koja je vodila poljoprivredu u Vojvodini do pre neki dan. U to vreme, a sećate se mahanja štakom ovde kad smo menjali zakon o poljoprivrednom zemljištu, koje navodno treba da bude u korist paora, ministar to svakako zna, preko 100.000 hektara je bilo uzurpirano. Dakle, gubitak na godišnjem nivou koji su vojvođanski paori pretrpeli zloupotrebom zakona o poljoprivrednom zemljištu koji je na teritoriji Vojvodine trebao da primenjuje pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, koje je voljela tamo neka stranka, koja je zaboravila da u program unese preko 100.000 hektara poljoprivrednog zemljišta. Time Vojvodina i država Srbija gubila preko 20 miliona evra godišnje i zato moje pitanje mojim kolegama poslanicima. Koliki je taj IMT bio kada je neko izbrisao iz sistema preko 100.000 hektara poljoprivrednog zemljišta? Hvala. Hvala. Radoslav Milojičić. Ako bio ljubazan da se okrene prema nama. Predsednice, hvala. Odgovaram naravno uvaženoj koleginici, mogu i od vremena grupe koje imamo. Pa moram odgovoriti na ove neistine, a tu je ministar, nadam se da će i on reći istinu. Vreme Demokratske stranke, koja je optužena malopređašnja govornica koja nas optužila, su subvencije za poljoprivrednike bile 14.000 dinara. Nisu bile dovoljne, ali su bile 14.000 dinara.
a Srpska napredna stranka je te subvencije smanjila na 4.000 dinara. Pritom su poljoprivrednici dobijali 2.000 dinara odmah, a za 2.000 dinara samo što nisu morali da daju i krv iz vene. Tako da, poredivši to vreme i vreme sada kada je Srpska napredna stranka unizila poljoprivrednike, zaista nije na mestu. A možemo da razgovaramo i o 1200 stručnih lica koje ste vi Srpske napredne stranke otpustili, a Demokratska stranka je 1200 mladih, školovanih ljudi zaposlila u Ministarstvu poljoprivrede kako bi pomagali poljoprivrednicima širom Srbije. Tako da ste im po dva osnova oduzeli sredstva, oduzeli mogućnost da napreduju i da se edukuju, što je bio posao ovih 1200 mladih stručnjaka da im pomognu. Hvala. Ivana Stojiljko, replika. Izvolite. Ono što sam iznala nije neistina, jer zaista postoje obećanja koja su bila lažna. Ja ću i pročitati građanima da znaju. Znači, u dnevniku 11.7.2009. godine izašlo to obaveštenje da je uredba o regresiranju mineralnih đubriva i naravno subvencije jesu postojale, ali su paori bili prinuđeni da kupuju poljoprivredne proizvode po vrlo čudnim tenderima. Doprinelo se stvaranju monopola. Zatim 2012. evo imamo jedno obećanje koje je nazvano izmuljavanje, ali ne i navodnjavanje, kada je Dušan Petrović rekao da je u planu pod sistemima da bude uskoro oko 200.000 hektara poljoprivrednog zemljišta od 1,1 miliona hektara, koliko ukupno planiramo da navodnjavamo. Naravno, država od toga nije videla ništa. Zatim postala je i strategija zavlačenja Saše Dragina, tadašnjeg ministra, koji je rekao da do oktobra 2008. godine bi trebalo da se donese nova strategija razvoja poljoprivrede, na koju smo videli više puta da je pozivala Demokratska stranka i tako dalje, i da opet pomenem onih 5,5 miliona evra koji su dati u softver koji je otišao, odnosno pokvareni softver koji nije radio i koji je otišao u Ministarstvo poljoprivrede. I mislim da je ovo dovoljno da se kaže gde je novac u stvari odlazio i da li je dobronamerno odlazio u ruke paora, i mislim da građani i naročito poljoprivrednici mogu da procene ko ima dobre namere, a ko je to samo lažno prikrivao. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Marinika Tepić. Zahvaljujem. Želim da kažem samo dve stvari. Kamo sreće da svi narodni poslanici vladajuće većine razumeju koliko je dobro radio Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, kako u vreme upravljanja ovde prisutnog kolege Gorana Ješića, tako i u vreme Branislava Bogaroškog. A što znam da izuzetno ceni aktuelni ministar. I kamo sreće da njegove kolege iz vladajuće većine jednako dobro to razumeju, zato što se ne bi ovako osvrtali pod navodnicima na netačne i manipulativne podatke. A što se tiče obećanja, ja sam takođe u načelnoj raspravi postavila jedno pitanje oko podsticaja za biljnu proizvodnju. Takođe su neke moje kolege o tome raspravljale, pa prvo i poslednje obećanje ratarima, predizborno obećanje Srpske napredne stranke je bilo da će se podsticaji u biljnoj proizvodnji sa nesrećnih 4.000 dinara vrlo brzo povećati na bar ono pređašnje stanje od gotovo 100 evra, odnosno 12.000 dinara. I to na taj način što je stranačka hobotnica pokušala da usisa i da smiri poljoprivredna udruženja u svoje redove uoči predizborne kampanje, da amortizuje nezadovoljstvo paora ovim obećanjem, a do danas se ništa nije desilo, odnosno ta uredba kojom se vlada, kojom su smanjena sredstva i podsticaji za biljnu proizvodnju je i dalje na snazi. Hvala. Marin Čić. Zahvaljujem. Dame i gospodo narodni poslanici, koliko je to uspešan sekretarijat bio, vidi se da je uspešno izgubio gotovo 40% površina poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini na teritoriji Vojvodine. To su neoborive dokaze i to ministar svakako u nastavku diskusije će da iznese. Koliki je IMT bio na više od 100.000 hektara, može da izračunate, zato što je to vrednost godišnjeg zakupa bio preko 25 miliona evra na pronađenom zemljištu, koje su oni zagubili, pa izračunajte puta od 2000. godine, pa vidite od 2007. kada je stupio na snagu zakon o poljoprivrednom zemljištu, da se zemljište može izdavati u zakup državno,
Pa izračunajte koliki je taj IMT bio u Vojvodini, pa pogledajte gde im žive funkcioneri, pa pogledajte koliko su kupili stanova, pa im tražite stanove u Beču i onda ćete vrlo dobro znati koliki je bio IMT i koliko su uspešni bili pokrajinski sekretari. To je jedno. Broj dva, jeste biljna proizvodnja bila 14.000 dinara, ali su ostali dugovi 15,2 milijarde koje ova vlada isplatila. Dakle, emitujete prava, ne isplatite, onda dođe do promena i onda mi moramo da plaćamo i tekuće podsticaje i da platimo dug od 15,2 milijarde, jedan deo rebalansom budžeta, a 10,2 priznavanjem javnog duga, to svakako kolege koji se razumeju u poljoprivredu svakako znaju. Takođe, moram da kažem da u istom roku, dok su oni vladali, došlo je do sledećeg. Podržavanjem isključivo biljne proizvodnje, podržavani su njihovi veliki paori, koji su pristalice njihovog režima, podržavani su i ti aktivisti, mladi aktivisti 1200-1300, koji su služili da se stranački aktivisti malo uposle pred izbore i tako dalje, ali je činjenica da smo počeli da uvozimo 600.000 svinja, odnosno mesa svinjskog i živih svinja od 600.000 komada godišnje, da smo gotovo prestali da izvozimo goveđe meso, a ovamo smo finansirali subvencijama žitarice koje smo izvozili da bi od drugih kupovali to isto meso. Vlada je napravila zaokret, nije smanjila obim sredstava, već je to prebacila malo na investicije i na stočarstvo. Hvala. Hvala Snežana Bogosavljević-Bošković. Zahvaljujem, samo na početku da kažem da ću koristiti vreme poslaničke grupe da bih odgovorila na pitanja koja su ovde sada postavljena. Rečeno je da su subvencije smanjene u prethodnim godinama, ali ja bih podsjetila narodne poslanike kako je došlo do izmene u isplati subvencija, odnosno podsticaja u poljoprivredi i ruralnom razvoju. 2014. godine na isplate 100 evra po hektaru mi smo potrošili 20 milijardi dinara. 2015. godine približno 20 milijardi. Da bi to građanima i da bi našim poslanicima bilo jasnije, ja ću reći, to je 60% ukupnog agrarnog budžeta. Jednom ozbiljnom analizom efekata mera koje se primenjuju za sprovođenje agrarne politike, zaključili smo da se veliki deo agrarnog budžeta odliva, odnosno da ide u potrošnju. I shvatili smo da je potrebno da se više sredstava preusmeri i da ide u investicije. Zašto? Zbog toga što, recimo, oni koji imaju 100 hektara po 100 evra dobiju, to je 10.000 evra. A time zanemarujemo činjenicu da u Srbiji najveći broj, 77% poljoprivrednih gazdinstava su sa posedom 2 ili 3 hektara. Najveći broj je malih poljoprivrednih gazdinstava. Oni po osnovu ove mere dobiju za 2 hektara 200 evra. Šta oni mogu raditi sa tom subvencijom? Naravno, ništa. Da bismo preraspodelili sredstva, da bismo dali podsticaj da se sredstva koriste za investicije, za nabavku opreme, za nabavku traktora, mehanizacije i tako dalje, mi smo zaključili da je mnogo bolje da u ovu svrhu sredstva preusmerimo. I kao što je rekao jedan prethodni poslanik, tačno je, mi smo isplatili sve zahteve poljoprivrednika i po osnovu ovih 100 evra po hektaru, a kasnije i 100 evra za 20 hektara. Dakle, Vlada Republike Srbije je našla dodatna sredstva, ali ostaje činjenica da smo u proteklim godinama jako puno sredstava izgubili, a mogli smo da imamo mnogo više zasađenih voćnjaka, mnogo više opreme, mnogo više investicija u preradu. Dakle, kada jedan naš poljoprivrednik zasadi, recimo, jedan hektar voćnjaka,
on dobije po osnovu te investicije povraćaj sredstava za 40%, u marginalnim područjima 55-60%. Pa da li je bolje da imamo hektare ili da im damo da potroše 200 evra ili 300 evra na putu od, ja to često kažem tako, figurativno, naravno znam da će me razumeti šta hoću da kažem, na putu od banke do kuće. Dakle, cilj Vlade Republike Srbije je bio, a po predlogu ovog zakona i vidim i da nastavlja da bude isti, a to je da se uloži u navednjavanje, da se uloži u opremu, da se uloži u nove voćnjake, da se uloži u stočarsku proizvodnju. Dakle, ovo su izmene koje su donošene, ne zato što je neko to tako želeo ili ih je hteo, već su izmene koje su, kojima su prethodile ozbiljne analize efekata iskorišćenih sredstava u prethodnom periodu i ozbiljni ciljevi za naredni period, dakle za period, odnosno godine koje su pred nama. Svi ćemo se složiti da nam treba i novih hektara zasađenog voća, da nam trebaju investicije, da nam treba da sačuvamo male poljoprivrednike, jer oni su, kao što sam i u prethodnom danu, kada je bila rasprava na čelu i rekla, oni su bili i ostali simbol tradicije srpske poljoprivrede. Dakle, na tom malom porodičnom poljoprivrednom gazdinstvu mi ćemo i u buduće graditi strategiju, odnosno sprovoditi već usvojenu strategiju poljoprivrede i ruralnog razvoja. Zahvaljujem se. Hvala. Šta kaže Vladimir Đukanović? Hvala, uvažena predsedavajuća. Ja nisam želeo da se javljam, prosto sam morao, pošto ovde spominju paori iz Pančeva, na primjer, a pričamo o subvencijama, pa eto, igrom slučaja, tazbina mi odande i tast mi je između ostalog paor iz Pančeva, što bi se reklo. Ja moram prosto, ima veze sa amandmanom jer pričamo o subvencijama, zar ne? Uzgred budi rečeno, u vaše vreme, baš ti paori iz Pančeva nisu mogli da dođu do grumena zemlje, a ne da dođu do neke parcele. Subvencije kako ste davali su koristili tajkuni. I to je suština cele priče šta ste vi radili. Davali ste subvencije od kojih država nikakve koristi nije imala, a niti taj seljak. Ja bih vas zamolio, ako može malo da prošlo. Da. Subvencije koje ste davali su uglavnom uzimali tajkuni. Kako? Tako što su mogli da zakupe koliko hoćete zemlje i prijave navodno kako će da zasadi, vi im date subvenciju. A onda oni ne zasade, nego to zemljište daju pod zakup i zarade duplo. A seljak ne dobije ništa. I tako ste to radili, pošto kažete da ovde postoje neki partijski paori. Pa ja bih vas sad zaista zamolio da nam objasnite koji su to vaši paori, a koji su to tuđi paori. Pošto očigledno ste imali vaša paorska udruženja, što smo mogli da vidimo kako je pokrajinska vlada tačno određenim udruženjima davala novac, da bi naravno oni mogli da preraspodele sebi. Suština subvencije, pošto ovde vidim da imamo političare koje bi voleli da imamo Sovjetski savez sa izlozima, sa punim izlozima, a to je nešto što je nemoguće. Suština subvencije nije u tome da neko živi od subvencije, nego da te subvencije oplodi nešto, odnosno da zaradi ona, da ima i država koristi. Vašim davanjem subvencija mi smo potpuno upropastili paore na takav način. Suština je upravo u tome da mi danas imamo i veće prinose i veći izvoz i mnogo bolju poljoprivredu. Prema tome, politika ove vlade je takva da hoćemo da damo subvenciju, ali da može i da seljak zaradi i da država ima koristi, za razliku od vaših subvencija, gde su samo tajkuni isključivo imali korist. Hvala vam. Hvala, Miroslav Aleksić. Zahvaljujem. Ja zaista, uz potpuno uvažavanje poljoprivrednika iz Vojvodine, ne razumem ovoliku potrebu da govorimo samo o tome šta je radio pokrajinski sekretarijat, pritom govoreći o tome da li je bilo dovoljno malo ili više. U svakom slučaju, mnogo više od onoga što su dobijali poljoprivrednici iz centralne Srbije tokom svih ovih godina. A agrarni budžet se, dragi prijatelji, ne puni samo sa teritorije Vojvodine, nego sa cele Srbije. I godinama unazad vi zaboravljate na te male poljoprivrednike iz centralne Srbije koji imaju nešto preko 2 hektara po poljoprivrednom domaćinstvu obradivog zemljišta. I mere se, nažalost, nisu na njih usmeravali. Sad ja ovde slušam i bivšu ministarku koja kaže da ćemo politiku zasnovati na malim poljoprivrednim domaćinstvima. Ja kažem da, tako i treba, ali zašto to niste uradili?
Mi smo, zato što nema strategije, zato što nema vizije i zato što do sada to nije bila praksa. Ja očekujem od gospodina Nedimovića da će on to prepoznati, jer to će biti prava strategija razvoja poljoprivrede kad budemo obuhvatili sve one koji se bave poljoprivredom. U centralnoj Srbiji, dragi prijatelji, poljoprivrednici imaju traktore koji su stari preko 30 godina. Retko ko da ima mogućnosti da kupi polovan koji je star 5, 6 ili 10 godina. Nemaju sredstava da pokrenu proizvodnju, nemaju sredstava da prežive, zato što ne mogu da dođu do tih mera ili su te mere neprimenjive za njih. Neprimenjive su zato što mera direktnih davanja po hektaru ne može da zadovolji njihove potrebe. Njima treba sredstava za investicije da bi mogli da investiraju u novu proizvodnju, nove tehnologije, novu opremu i da na taj način prežive i na taj način pomognu ukupnom razvoju, ukupnom ekonomskom razvoju Republike Srbije. Prema tome, ja vas molim da u tom smeru razgovaramo, a ne da sad tu tražimo krivce. Pa svi su krivci. Svi su krivci. Evo, nemojte da gledamo zadnjih 5 godina, nemojte da gledamo zadnjih 15 godina 2000-te. Ništa nije bilo bolje. Ali nije ni sada u ovih 5 godina. Vi sada govorite neko drugi je bio kriv pre 2012. Neka je, bio je kriv. Ajmo da vidimo šta ste vi. Pa vi ste valjda dobili poverenje građana zato što ste bolji i vi treba da promenite to što su drugi loše radili. A šta ste uradili? Smanjili budžet. Ne možemo razvijeti poljoprivredu sa budžetom koji je 2,5 ili 3% od budžeta Republike Srbije. Mora budžet biti minimum 5%. Tek smo ove godine došli negdje do granice 4%. Minimum 5, 6, 7. Kad se to bude dešavalo, onda možemo govoriti i o podsticajima, i o razvoju poljoprivrede, i o programima, i o merama i da napravimo obuhvat svih i da konačno iskoristimo te potencijale koje imamo kao poljoprivredna zemlja. Zahvaljujem se. Hvala. Boško Obradović. Poštovana predsedavajuća, poštovane kolege narodni poslanici, poštovani gledalci koji pratite ovu raspravu, mislim da smo iz dosadašnjeg dela rasprave po ovom amandmanu mogli da zaključimo jednu stvar, da podjednako katastrofalan odnos prema poljoprivredi i selu bio je u vreme vladavine DOS-a kada ga je predvodila Demokratska stranka, kao i u vreme vladavine DOS-a kada predvodi Srpska napredna stranka. Dakle, isti su principi. Ključni princip bavljenja poljoprivredom je ostao isti. Znači, ukidanje carina na uvoz strane robe koja preplavljuje naše tržište i ubija konkurenciju domaćeg proizvođača, smanjivanje subvencija, nedovoljna briga za selo i poljoprivredu i ono što je posebno karakteristično, uništavanje svega što je domaće, poput poljoprivredno-industrijskih kombinata, industrije poljoprivredne mehanizacije, zadrugarstva, proizvodnje zdrave organske hrane, borbe protiv genetski modifikovane hrane i semena i svega onoga što bi trebalo ovaj da budu ključne tačke neke ozbiljne poljoprivredne politike. Dakle, ovde se postavlja pitanje zaista samo to ko je bio gori, da li poljoprivredna politika u vreme Demokratske stranke ili poljoprivredna politika u vreme Srpske napredne stranke. Ali vi, naprednjaci, zaista tu biste morali da ćutite. Jer ste smanjili subvencije poljoprivrednicima sa 12 na 4.000 dinara. Budžet za poljoprivredu vam je konstantno ispod 5% što su obavezni podsticaji za poljoprivredu. Šta još treba da uradite na štetu srpske poljoprivrede da biste se zaustavili i shvatili da ne radite dobro? Ovde ste dobili jedan veoma konkretan amandman. Da smanjite makar administrativne rokove kada nešto isplaćujete ili dajete poljoprivrednicima. Čak i tu ne možete da budete ažurni, da budete brži, sa manje birokratije, sa manje papirologije, da i to malo sredstava što dobijaju poljoprivrednici dobiju lakše i brže. Ne vidim šta je sporno u ovom amandmanu opozicije, kolega iz opozicije koji sugerišu i žele da se ubrza makar ta birokratska procedura, da se dođe do to malo sredstava što se uopšte izdvaja u budžetu za poljoprivredu. Dakle, ovde ne postoji koncept domaćeg ekonomskog interesa u poljoprivredi. Jer da postoji, u prvi plan bi bili stavljeni naše zadruge, naše poljoprivredno-industrijski kombinati, naša industrija poljoprivredne mehanizacije. Ja bih molila sve poslanike da govore o amandmanu. Moramo stvarno da se vratimo svi na amandman člana 6 poslaničke grupe Lige socijaldemokrata Vojvodine, koja je stvarno decidno tražila neke stvari. Vidim da ni poslanik Aleksić nije razumeo da se tu radi o pokrajinskim organima nadležnim za poslove poljoprivrede. Vi ste manje razumeli. Znači, molim vas, mi smo završili načelnu raspravu. Sa manje moramo da govorimo o amandmanima.
Trošite vreme, moje predsedavajuće, ja se izvinjavam. Ali trošite vi jer nećete o amandmanu, to je. Ne ja sam jedini ja. Govorio o amandmanu od prethodnih pet govornika. Pa ste odlučili vi da ne govorite, pa ne može. Jedino ste mene koji sam govorio o amandmanu opomenuli, a one koji nisu uopšte posebno govorili o amandmanu nisu. Posebno vas želim da edukujem jer vidim kod vas neku političku budućnost, pa da govorite o amandmanu barem jednom. Pa nemojte jedno. Preko mog vremena, mi teče vreme sve vreme. Pa bez obzira, mogu i da vas prekinem ako ne govorite o amandmanu. Kako da vam objasnim? Možete, ali morate pre toga pet prethodnih govornika takođe da opomenete. Ne bih se raspravljala. Član 27 mi kaže da moram da vodim sednicu. Ali baš na meni vežbate vođenje sednice. Ne, ne vežbam, nego vodim sednicu. Jel mogu da nastavim? O, amandmanu da, a drugo ne. Dobro. Dakle, više nego jasno da kada opozicija dobije reč, nema pravo da govori, a kada vlast dobije reč, može govori o čemu god hoće. Dakle, ti dvostruki standardi saista su više krajnje licemer. Molila bi da govorite amandmanu, ako ne znate govorite amandmanu, imat ćemo i drugi sednice, pa vi uopšteno o političkoj situaciji u Evropi. Pa ne može tako. Veoma sam precizno rekao da podržavam amandman kolega iz opozicije, da se skrati birokratska i administrativna procedura, da to malo sredstava što dajete poljoprivrednicima, date brže i lakše. Dakle, Srpska napredna stranka ne samo da je smanjila subvencije poljoprivrednicima, nego i to malo para što dajete, dajete tako da ljudi to dobiju posle godinu ili godinu i po dana. Je li to tema amandmana? Nije. Dobro, odlično. Znači, vi objasnite građanima Srbije zbog čega ste smanjili subvencije sa 12 na 4.000 dinara i zašto i to malo subvencija što dajete, dajete po takvoj birokratskoj administrativnoj proceduri da ne mogu ljudi da ih dobiju za godinu, godinu i po dana. Hvala.